Ostavi mi naočare. Nisam ih ja pitao. Ostavi mi naočare. Evo, ostaviš i... Neće spavati. A bila je krvava kad je Nikola ustao. Mislim, daj mi svaka čast, jeste ti Ona ništa. ovako iz kreveta i pobežu u nje. Pobegla je u naš krevet, osim da šutiram iz Ali iz našeg je pobegla kad je Nikola ustao. Da, ali posle došla u moj krevet, osim da šutiram. Kad si me videla još mi skače po jastuku ni štroklim nogama, a bila 5 sekundi pre toga kod bazena. Ne znam kako je njeno mišljenje po pitanju mene. Nisam zaljubljena u Milana. Ja se ne opterećujem s tim. Nije moj tip. Ponaša se kao dete neko, ne zna šta radi, ne zna ništa. Nervira mene Milan svaki dan, tako da ljuti me sve. Celokupna situacija vezana za njega. Kao da je došla na plažu, a ne na Maldive da se igra ovde. Tako da, stvarno mi nije jasno. Proziva bez ikakvog razloga. Nikomu ništa ne radi, niko ne obraća pažnju na njega, on voli da bude u centru pažnje i zato se provocira i čačka. Ne mogu da se spuštam na taj njen nivo, stvarno nije dorasla meni. Misaona slika izaziva osjećaj. Ti si be naš filozof. Osjećaj pobuđuje mozak, žičane struje utiču na hormonalne zvezde, zvezde na mišiće, mišići utiču na telo naše i mi tako ispoljavamo. Kako se preziva živčana struja? Da stvoriš, ja stvorim pozitivnu sliku. Ja u tebi ne gledam to što se ti nerviraš, nego gledam tvoju dobru dušu i onda ti mene ne možeš da iznerviraš. Kažu da ljudi koji Jer ja smatram da ti imaš Moju dobru dušu i šta još? čokolade i sve. Da gledam ono što je dobro u tebi, one mane to od strane. A šta je to dobro? Utiče na hormon. A imaš dosta dobro Postane nervozni. Ne, a realno nego ne što ništa si ne htjela, znam. kako se prezivaš? Đeković. A da, Đeković, što se odvojem to. Mogu bi da budeš filozof. Nije! Dženene! Fizički! Rasturio je bunđu, nema smisla. Ko se vjetaj sad? Kupit ćemo za lovu, uzit ćemo ovde po 50 soma i... Za malo bi to je bez takvih komentara. Šta bilo? Baci u bazen. Bacaj to iz ruku, bacaj! Gdje nam je bacio? Bravo, Džeki! Ja ne verujem! Opa! Gdje ti stavim? Kako plivaš dobro, Ne, tako. Ja!